Tokom obe super večeri festivala dečjih scena, na kojima su odigrani najuspešniji scenski prikazi svih osnovnih škola, atmosfera je bila opuštenija, a mali glumci su sa manje treme bili razigraniji i sa više uživanja nosili svoje likove. Svaka od predstava koje je kreativni tim ocenio kao najuspešnije ima neki karakterističan kvalitet i poruku, kaže Ivana Milivojević. Prva predstava Jedan običan dan u životu svake mame je autorski tekst. I karakteristika te predstave je da priča o realnoj, aktualnoj svakodnevici i na kraju nosi jednu bitnu poruku, da deca moraju malo više da obrate pažnju na svoje majke, jer im one maksimum pružaju, pa je zato poželjno da se to maksimalno i vrati. Gde su vozačka i saobraćajna dozvola? Zašto si ih stavila u fioku? Ne pomeraj moje stvari! Saša, našla sam ih sinoć u kupatilu. U kupatilu? Pa šta? Tamo stalno ulazim i zato sam ih ostavio da se setim deta. Druga predstava, priča o carevom zatočniku, je duhovita, vrlo zahtevna za učenike nižeg razreda koji su onako zdušno naučili tekst koji je u stihovima i na lep način reprezentovali poruku koja stoji na kraju. Da mi moramo da činimo dobra dela, ne zbog drugih, nego zbog nas samih, jer nas to na neki način uzviše i čini boljim ljudima. Kad čujem te okrene fraze, osetim da me laze neke gube. Ali i pored vaše carske potpore nalazim na mnoge otpore. Recite, ko vam protivreću, pa će taj da se izveću iz tekići. Čuvići se šta ga je snašao. To ću reći. Tak su u nas u nemiru. To je vaša kći. Moja kći je Dokija. Pozovite moju kći. Treća predstava je bila priča iz Merlinovog dvorca, gde su se sreli razni likovi iz bajki na duhovit i vrlo kreativan način izneli još jednu bitnu poruku, da dobro i zlo čak mogu i zajedno. Zavisi iz kog ugla se sagledava cijela priča. Zanimljivo, duhovito, kreativno. Poslednja predstava Pepeljuga rađena po motivima naše narodne bajke je takođe vrlo kreativna, strašna. Pohvalila bih scenografiju koja je do detalja odrađena, maksimalna pažnja posvećena njoj. Mali glumci su izneli svoj zadatak, zaista vrhunski, tako da smo svi vrlo zadovoljni čitanjem ovim festivalom. Idejni tvorac i pokretač organizacije festivala dečjih scena Vojkan Ristić kaže: svih ovih večeri smo gledali raznovrsno predstavljanje naših škola. Neko je to uradio uspešnije, neko manje uspešno, ali veliki uspeh da smo svi shvatili da je potencijal u našim školama izvanredan i da je talenat naše dece došao do izražaja. Pored toga videli smo i strašno veliku kreativnost naših prosvetnih radnika koji su to pokazali na jedan veoma lep i ubedljiv način. Ove večeri u kojima su se škole predstavljale bile su lepe, a ove večeri koje smo nazvali super večerima su dokazale da je vrlo malo vremena potrebno da se ta transformacija od jedne prosečne predstave nadgradi još i da bude još bolja, još lepša, još kreativnija, tako da smo i sinoć i večeras videli dve veoma, veoma lepe večeri sa mnogo lepih predstava. Zbog kvaliteta prikazanih scena, kreativni tim je odabrao još po jednu predstavu iz programa svake škole i one će biti prikazane sredinom maja tokom dve večeri. Treća večeri, koja će zaokružiti ukupan napor i krunisati rezultate festivala dečjih scena, bit će proglašene i dodeljene brojne nagrade u svim kategorijama pripreme, organizacije i realizacije festivala.